pre svega Zahvalnice diplome. priznanje, odnosno priznanje da se ipak veliki trud i rad i uvek isplate. To je meni satisfakcija da je moj trud, da ono što me interesovalo, zalaganje je ipak došlo kao neka nagrada i one su mi omogućili da upišem fakultet bez polaganja prijemnog ispita. Znači ne polažeš prijemni Da, ispit? ne. Dobro. Da li si se uvek samo inicijativno prijavljivo za ta takmičenja ili si, eto, na predlog profesora možda? Pa konkretno, njena zanimljivost u drugoj godini, ja se u prvoj godini nisam takmičio iz geografije, i u drugoj godini moj prijatelj Petar Tirnanić je jednom, kada smo sedeli zajedno, me ispitivao vezano za kartu i tada je predmetna profesorka primetila mene, on me stalno ispitivao za neke strane države, neke gradove i ona je primetila, videla da se ja interesujem za to, da mene to zanima i pitala me da li mogu da odem na to takmičenje i onda me je preporučila profesorki Vesni Bogdanović koja vodi učenike ove škole na takmičenju i tako je počela moja priča iz geografije. Znači, čisto ono, moj prijatelj je me tada nešto pitao iz geografije i onda tako je iz čiste slučajnosti počelo sve.